É pode, as três neste momento. Rekao si, nemaš šta više da raspadaš. Sam je ušao, večerica tvoja samo treba da se sam služi, sam ćeš dizać. A pomisli se na neko ko je napolje, pa će da ti proći. A tu sam, hvala Bogu, ja. I druži sa svojim devojkama, normalno, treba i onda se druži. Što bi ti njemu branila se druži sa njim? Poli me kura se sprdaš svojim devojkama. Se zajebavaš, bre, se olakšaš i sebi, bre, ali da živiš ti u depresiji, da dižeš njega. Šta ti to tebi treba? Šta to tebi treba, ja te pitam? Nedonošće, šta da ti treba to tebi? A ti treba to tebi? Eto...